Ćao, dragi moji, dobrodošli na Anastasija Staša kanal. Kao što vidite po pozadini, možete da pretpostavite o čemu se radi. Danas ću vam, zato što je mnogo vas poslalo zahteve na sve socijalne mreže da želite video sa rođendanskim poklonima, danas vam snimam upravo to. I potrudit ću se da budem što brže. I želim samo pre samog početka da napomenem da ja ove godine nisam slavila rođendan, ali da su jednostavno neki ljudi došli, da sam se jednostavno videla s nekim ljudima i da su žele nešto mi daju. I na Instagramu sam okačila da mi naravno nijedan poklon nije bitan, ali da mi je taj paket kao sam znak pažnje znači nenormalno puno i da svaki gest i svaka poruka koju sam dobila mi puno znači, jer jednostavno to znači da je tim ljudima do mene stalo i onda mi je puno srce. I da počnem nešto pre da ne dužim više, volio bih kad bih mogla ovako da vas ponudim slatkišima da gledate ovaj video, ali ne mogu. Od Bojane sam dobila, bila sam zapravo jednog dana na snimanju zajedno, tako da sam dobila ove prelepe ruže i Rafaelo. Inače, vrlo je zanimljiva činjenica da kokos ne volim i da je Rafaelo jedina stvar koju mogu sa kokosom jedan, dakle nikakve torte, kolače s kokosom, ništa, ali ovo obožavam, tako da pom pogodak. A inače, vaza u kojoj sam stavila ruže, nju sam dobila od Višnje, koja je žena mog brata. Pardon, to je žena brata moga muža, ali praktično brata, tako da nema veze, nisam mnogo omašila. Veoma je teško, tako da ću ja da je spustim. Vaza je fantastična i mislim da je to nešto što je uvek neophodno svima. Zatim, kao što vidite cveće, njega ću da snimim pojedinačno. Da ne moram sad da navodim o kome se radi, šta je od koga, ali evo ovo cveće sam dobila od jedne drugarice. Zatim, ovo možete da pretpostavite od koga sam dobila. Od mojih škotskih drugarica sam dobila balone, iza stoji samo jedan. Ovi ostali mali su dole po podu. I od tetke deća sam dobila ovaj fenomenalni buket cveća. Zatim, nisam sve dobila samo od porodici prijatelja. Bilo je tu nešto, na primjer, ovako. Ovo bukvalno ne može da mi stane u kadar koliko je. Ovo je nešto najsavršenije ikada. Ja nemam reći koliko je ovo dobro, tu i porukica. Pogledajte sad ovo. Wow, ali evo, bukvalno nesete sa mnom u kadar. Da li nešto treba da kažem na ovo? Pogledajte vi te boje. Wow. Pišite mi u komentarima da li želite poseban video o ovome, da li želite svočavanje ovih karmina. U pitanju su novi mekovi. Lip Tensity karmini i ja ću sad da izvučem jedan. Oni izgledaju ovako. Inače, drugačije su pakovanje od njihovih tipičnih. I koliko sam ja načula, ovi karmini su veoma pigmentisani i veoma postojani, ali isprobaćemo to. Ja nemam reći, zaista ovo je OMG, OMG, bukvalno. Desila se onda jedna smiješna stvar. Moj rođendan je prošao i 30. novembra meni muž ovako daje neku kesicu i ja mislim šta li je ovo da je parfem, se onda pitam šta će im parfem, imam puno parfema. I ja vadim kesicu i vidim ovo. A da zanimljivost bude još veća, ja sam samoj sebi već bila naručila jedan telefon. Ovo, ukoliko ne možete da vidite, radi se o iPhone 7. I ja sam verni
verni korisnik Apple-ovih uređaja i uzeo Ozu, naravno. I ja sam bukvalno zaplakala kada sam videla ovo iznenađenje, zato što stvarno nisam očekivala da će bilo šta da mi uzme, ali sam dosta kukala ranije kako želim tu sedmicu. I pošto imam dva broja, jedan privatan i jedan poslovan, ja sam sebi uzela jedan drugi telefon, kojim sam isto oduševljena, ali nisam to samo sebi uzela za rođendan, tato neću to da pokažem u ovom videu, ali nemam reći kako bilo može ima. I bukvalno najljepše moguće iznenađenje ikada. A kritikovala sam ga da ne znam da me iznenadi, jer sam ja osoba koju je jako teško iznenaditi i svakom čast na tome uspeo je. Pošto sam ja inače za rođendan bila sa Stevom na putu, bili smo u Italiji i nisam nešto specijalno ludovala, nisam bila u raspoloženju, ali kupila sam dve krupne sitnice, da se tako izrazim iz veze, ali našla sam jedno sjajne cipele koje izgledaju ovako, bukvalno su sjajne. I iako nemam tendenciju i naviku da nosim prvo ovakav džoni, ovako debre nešto, one su inače Tagged, navy blue. One su preudobne, bar onoliko koliko sam uspjela da ih isprobam, nisam ih još uvijek nosila kao što vidite, ali deluju mi preudobne, meki su od prave s kožom unutra iz polja i deluju mi veoma kvalitetno urađene. I pored toga, dakle mogu da ih pomenu uz crno, Tagged svašta i za svaki dan su fenomenalne, a pored toga, pošto je Cochinello je meni jedan od fantastičnih brendova kada su torbe u pitanju, kod nas nije toliko poznat, ali ja imam onu sivu, ako nađem sliku bacit ću vam ovdje pa ćete vidjeti. Torba je najviše izdržava torba od svih torbi koje ja imam. I prosto sam morala da uđem u tu radnju i da uzmiš nešto, ali pošto sam trenutno opsednuta malim torbicama, bukvalno je cijena velike bila ista, ja sam žela malo i uzela ovu lepoticu. U nju zaista može puno stvari da stane i iako je mala, opet je unutra prostorna, da tako kažem, i izgleda ovako. I također je od te iste kože kao što je moja siva, samo je u drugoj boji drugačiji model, ali ja sam tim modelom, odnosno tim kvalitetom sive torbe prezadovoljna i morala sam da uzim još jedno, žela sam da uzim još jedno njihove radnje. Tako da sam je na neki način kompletirala uz cipelice i na neki način sam eto samu sebe častila za svoj 29. rođendan, poslednji rođendan u 20. Zatim, od mojih školskih drugarica sam dobila nešto čemu sam se posebno oduševila jer su me ubila u tačku, ako što se kaže. Ovo je so fluffy merendaj, zato što ja radim u trenerci u stanu koji ima grejanje i noću i danju, dakle stan je pretopa, ali meni nekog uvek hladno. I onda sam imao poslednje vrijeme stalno u toj trenerci i počela se uvijem u ćebi da budem za kompjuterom. A ovo je fluffy body mantil, koji je kao ćebe. Mekano, ne mogu da vam opišem koliko. I ovo prelepa, nežna, kajsija boja. I ja sam rekla da konačno ću sad odmenim ćebe i da uvijek mislim na vas dok radim. A uz tu kajsiju boju su mi kompletirale i neseser, koji uvijek dobro dođe u meni, koja ne više dela stavlja šminku. I dakle, evo kako to izgleda, preslatko je, baš sam se oduševila. Od Anette Huquette sam dobila nešto što mi zaista treba. U pitanju je onaj originalni Tangle Teaser i inače ovaj nisam imala prilike da isprobam i jedva čekam, ali sam opsednuta tim češljićima za mokru kosu i baš su mi neophodni uvek. Tako da, zezala sam se sa Anom Bojanom da su se uklopile u boj i crveno na radost, baš smo oduševile. Inače kažem, eto bile smo, moram ponovo da pomenem da smo bile na snimanju i da su one kao znak pažnje obe se setile mene, tako da posebno im sa ovom prilikom njima zahvaljujem. Moje devojke, puno poljubaca za vas. Zatim to je jedan mnogo sladak neseser, Elizabeth Arden, koji izgleda ovako.
Stvarno dosta stvari ne može da mi stane unutra. A te stvari koje su unutra vidjet ćete kasnije, ovo je zatvarat ću zbog vrata, ovo je slučajno što to, te stvari ćete vidjeti kasnije u nekom drugom videu, zato što nisu pokloni u pitanju, već ima svakodnevna šminka. I sad ja moram da dođem do onih kesa koje su tamo, give me a sec. Odmah sve stranđe, ja sam dobila ovaj Inverno Caldo priljezak za torbu. Ona je rekla za ono tvoju crnu vulgari sa zelenim očima, da ti se slaže ovo. I to dolazi u ovoj kutici. Tim od moje Jovane Petković sam dobila jedno ludilo haljino. Koja izgleda ovako. Uiii, ali mnogo bolje stoji, odnosno mnogo bolje izgleda kada se obuče, sam žela kažem. I ono što mi je cool je sada može da se nosi oko spuštenih remeni da se podigne. Iako rođendan nisam slavila, želela sam da barem to obeležim jednom lepom fotografijom i za tu fotografiju nosila sam ovu njenu haljinu i sad ću vam baciti i sliku kako je ta haljina izgledala, ali mnogo su mi zanimljive ove haljine i jako lepo stoje i ističu figuru. Zatim sam od tetke, teće, brata i sestre, to sve dolazi u paketu, dobila tetka mi je druga mama, tako da, pošto mama nije mogla bude ovog rođendana, samo bila je tetka, ali tetka naravno nije htjela dođi praznih ruku. I dobila sam ove naočare. Imaju fenomenalne detalje. Od moja drugarica sa selom dobila sam L'Occitane poklon u neseseru. Već ste imali prilike da u jednom od mojih videa vidite jedan ovaj neser kako izgleda. To je unutra mleko za tela sa mirisom latice ruža i ista takva kupka. Bože, njihove proizvode. Zatim krema za ruke. I ovo je zaštitna krema za lice. Kako je slatko! Njihove proizvode su bez parabena, prirodni i zato ih posebno volim. To je jedan zanimljiv komplet. U pitanju je spavačica, ali ono što mi se sviđa kod ove spavačice posebno jeste ovo na kraju. Tako je fina i meka i ova petrola i zelena boja mi je omiljena, ja sam zelena. Lepo ide. S plavu kosu. I vidite kako god bi mogli da nazovemo moju boju kosa sada. I preko nje je ogrtač. Koji je divno urađen. Prelođanski poklon, tu je bio i ovaj Calvin Klein unisex parfum. U pitanju je Calvin Klein tu. Obožavam ovaj miris. O, vidi se kad prskam divno. Jako osvežavajuć i zanimljiv, kao i počica. Ono je bilo to, ovo su bili moji rođendanski pokloni. Hvala puno svima na lepim željama, hvala vama koji me pratite i koji ste mi pisali. Pročitala sam apsolutno svaku vašu poruku. Izvinjavam se ukoliko nisam na svaku odgovorila, međutim mislim da jesam. Moram da napomenem. I zaista mi puno znači podrška, pogotovo zbog protekle godine moje koja je bila takva kako je bila iz tog razloga i nisam slavila rođendan. Ali mora se biti pozitivan, mora se ići dalje, mora se biti jak i nadam se da će ova godina da bude u znaku zdravlja za mene i moju porodicu, jer mi je to apsolutno najbitnije i to i vama svima želim. Zdravlje pa sve ostalo. I to bi bilo to. Budite mi nasmijeni, zdravi, ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!